Juj, srećan novi. Hvala, Ljubice, hvala puno. Ćao, ćao. Da se ja sklanjam, da ga ostavljam samog. Ajde. Ne znam, gdje su fotografi, su se naljutili i otišli. Ajmo, ljudi. Ljubo, ti kako si došao, tako nastade neko ludilo, znači odjednom. Ne mogu da se skontaju ko će, gdje će, šta će. Ovdje je uvijek ludilo. Ljubo, gdje se ti pojaviš, tu je ludilo. Hoće biti večeras toga? Pa, ja nažalost ne mogu dugo da ostanem jer moram da idem da radim. Aha. Ali ovaj, ne bih propustio Kaletov rođendan izašto. Tako da sam morao da dođem makar koliko god stignem. Ja rekao, Kaća da ide u provod, da ti da čuvaš dete, pa zato rekao žuriš, a ono vidiš. Pa, nažalost, inače ovaj, bi naravno oboje bili sad ovdje. Bez deteta. Jeste. Kaća, 32. rođendan. Vas dvoje ste nekako, od kad se znate, ono, u full odnosima. Dakle, nije bilo ni zavisti, ni ljubomore, ni sujete, uvijek prijatelj, uvijek pa se nema potrebe. Kale je car, jedan i drug brat. I ovaj, pre svega dobar čovjek. I ona je jedna iskrena osoba. Sa njom imaš, tačno znaš na čemu si. Tako da, ovaj, ja sa takvim ljudima nikak nisam imao problem. Bravo, care moj. Vidim, osmeh sa lice ne skidaš. Puh, sad sam najsrećniji čovjek već dugo. A šta ti je bilo, da kažemo, prethodnih dana, onako malo šokantno, da si čuo ili video ili možda i doživeo, pa da je taj osmeh morao onako da... Šokantno mi je bilo da sam shvatio ovaj, da je Dubaj 1000 godina ispred nas i da bi se preselio sutra. Ovi, šali se, vratio sam se pre neki dan ovaj, malo radno, malo paradno sa odmora i eto, to mi je bilo šokantno u zadnje vreme i selio bi se sutra. Šta se priča po Dubaju tamo? Je li istina da je Karleuša i Diti otela dečka ili šta je bilo tu? Ne znam, nisam se bavio time. Nemam pojma, iskreno. Šalim se, šalim se. Reci mi ovaj, pa dobro, vidi, ti pevaš, radiš lepo, se zarađuje kad si ima za Dubaj, Mićo. Boga mi. Pa znaš šta, ko radi ne boji se gladi. Oj, pa nemam ima pojma. Ima posla ko hoće da radi, jel? Ima posla ko hoće da radi. Hvala Bogu, i ko hoće da se trudi, uvijek ima. Da. Šta se sprema, recimo, za leto? Evo, svi živi albume izdaju. Gdje je novi album Ljube Peručice? Novi album, ne znam šta bi stigao da ti kažem na tu temu. Album sigurno neće biti. Dete raste, još uvijek je mnogo mali i vremena je mnogo malo. Tako jesi, da, jesi izbacio sam duet pre neki dan sa Nikolinom Đikanović. Bravo. Ovaj, pesma se zove Maske, za sad ide super. Ovaj, nama je ta pesma sela onako, baš smo legli jedno drugom. I ovaj, što se tiče mojih pesama, radim, nemam pojma kad ću, šta ću. Imam ih više na spisku, tako da čim budem nešto uspio da završim i da ekranizujem, tako će jedna po jedna izlaziti. I šta ti poželao na kraju Kaći za rođendan? Samo da ostane takva kakva jeste, srećna, nasmejana kao što jeste uvijek, i da bude takva lavčina i to je to. I da sam ljubo dobro na ovom prijateljstvo na stradi, kao što je tvoj Kaći. Jel ima puno izazova? Ne, kad si, malo prikažem, kad si iskren, kad si otvoren, kad nemaš nikakvih skrivenih motiva i družiš i u stvari, kad imaš ljude iskreno oko sebe, onda prosto ne možeš da imaš problem. Jel bi se učinio ili si malo pre rekao da bi se preselio u Dubaju? Preselio bi se. Zbog čega? Zato što su 1000 godina ispred nas. Zato što je sve savršeno uređeno i prečisto i ovaj, ljudi su svi nasmejani, svi su raspoloženi i bogati. Ja, i ona bi se sutra preselila, stvarno je fantastično. Šta vas sprečava najviše, karijere ili? Pa sprečava nas to što ja tamo ne znam šta bi radio, ne mogu toliko često da pevam, a ne mogu ni da se vraćam. Tako da ovaj, o tom potom. A čekaj, nije malo vrućina tamo? Ja volim vrućinu. Ja sam neko ko može da živi na 40 stepeni, moja žena voli da živi na 40 stepeni i nama to savršeno odgovara. Je li ima tamo starleta nekih i tako malo nekih cica zgodnih? Mnogo sam kratko bio da bi ne... Bio sam samo 3-4 dana, ne mogu da ti odgovorim na to pitanje, ali mislim da ima. Jaoj, smeškaš mi se, sumnjiv si mi, nešto, ali ajde. Ali što se mene tiče, može da ima i ne mora. Bravo, šalim se. Ljubo, da se vratimo malo unazad par godina, period kada si bio sa Aleksandrom Prijović. Imam neku informaciju da ste vi tada spremali neki duet, ali zašto ne, je došlo do realizacije? Ne, odlična informacija, nismo nikad spremali duet, ali da jesmo, bilo bi super. Dobro.
Koliko ti je promenila uloga oca i da li te je promenila? Jeste, jeste. Promenila me mnogo, zato što sam svoje dete sad stavio na prvo mesto, pa jedno 15 mesta prazno, pa onda sve ostalo. Sad mi je bukvalno sve usput, može i ne mora, a moj sin je prvo i jedino i najbitnije mesto u mom životu. Da li te nervira danas kada te podsjećaju na vezu sa Aleksandrom Prijović mediju? Pa ne, nego joj, to je toliko prošlo godina da više je se zaboravili su svi, mislim, stvarno je... Vidiš da mi nismo. Ali svi je su ostali. Na njenom koncertu sad, kao što mnogi gosti da bi te pozvali. Zašto da ne? Pa nemam ja nikakav problem. Mi nikad nismo imali problem, nikakav. Da. Vi ste u super odnosima, zapravo i pozdravili. Jesmo, jesmo, naravno. Pa, mislim, ljudi su u neko vreme budu zajedno pa se rastanu, normalni ljudi ostanu u normalnim odnosima, nema poente za bilo kakvim problemima. A da li si očekivao da ona postane ovakva buska? Jes, jesam, jesam. Mi smo to generalno svi negde znali da će to da se desi, zato što vrhunski pevači koji imaju takve mogućnosti, prosto i njoj su zvezde naklonjene, to, sve se to pogodi, jednostavno treba imati sreće pored talenta. Ona je neko koji je, ne znam, najtalentovanija definitivno i sve se namestilo, tako da ja sam negde znao da će ona jednog dana postati velika zvezda. Odlično, super, hvala ljubav.